Mi smo spremili sve za COVID propusnice. Ja ću razgovarati još da vidim da li ćemo ići na to, ali kako da vam kažem, kao što čujem i na raznim medijima i od raznih eksperata različite informacije, različite poglede na stvari, COVID propusnice nisu srebrni metak ili magični metak za rešavanje ove situacije. COVID propusnice su samo u stvari način da nekako motivišete mlade ljude da se vakcinišu i zaista ništa više od toga. Jedini odgovor na sve ovo je vakcinacija. Dakle, ponovo pričamo o nekim merama, o propusnicama, o svemu onome što nije ključno u rešavanju ove pandemije. Ključne su vakcine. Ključna je vakcinacija. Prva vakcina i treća booster doza. COVID propusnice zaista, dakle, samo kao način da motivišete mlade ljude koji neće da se vakcinišu, da se vakcinišu da bi išli u klubove, restorane, kafiće i tako dalje. Upravo zato što sam rekla, dakle, COVID propusnice jesu način za motivaciju mladih ljudi da se vakcinišu. Mi u ovom trenutku imamo nešto preko 53%, 53,4% vakcinisanih punoletne populacije, ali u populaciji 18 do 30 godina starosti samo 21,4% vakcinisanih.